A vy budete dobrí. Pozdrav. Birala sam svoju srednju školu na osnovu blizine. Meni je Pjeta izuzetno blizu. Također gledala sam koje vaše školske aktivnosti i sekcije pruža. Ponosno kažem da bih ponovo izabrala ovu školu, zato što je Pjeta takva škola u kojoj svako može da nađe prijatelje. Da bi dete postalo odrasla osoba, potrebno je da u periodu adolescencije obavi brojne razvojne zadatke. Osnovni razvojni zadatak adolescencije je traženje i formiranje identiteta. Brate, jesi ti dalje ložiš na lakros? Da, brate, ložim se. Brate, ali ti si trenirao i judo, i aikido, i kung fu, i hokej, i podvodni hokej. Buraz, pa ti si trenirao i šah, brate. Dobri. E, brate, radiš neko ponik, brate. Buraz, pomeni Keva uplatila, brate. Znači, naš ko ludilo će da bude. Ajde, pomeri se, molim to. Šta čini identitet jedne osobe? Identitet je vrlo širok pojam i podrazumeva ne samo polni identitet, rodni identitet, podrazumeva i profesionalni identitet, odnos prema odraslima, odnos prema realnosti, prema spoljašnjem svetu, prema budućem zanimanju, prema onome zapravo ko sam ja, šta bih želao da budem, koji su moji kapaciteti i kako je moguće da ih realizujem. Odluku u kom pravcu će usmeriti svoj život mlada osoba donosi već na samom početku adolescencije sa izborom srednje škole. Šta utiče na taj izbor? Pored uspeha iz osnovne škole, koji nekad suzi mogućnosti, neki mladi biraju školu i po mestu stanovanja ili po tome šta je njihovo društvo izabralo. Često se dešava i da roditelji usmeravaju dete ka onome što misle da bi bilo najperspektivnije za njega. Pritom, mogu da zanemare njegove stvarne kapacitete, pa ga ili precenjuju, ili podcenjuju. Hajde ga opališ neki, ali odmah, ono. Mislim, nije da hoću da dokažem mami da sam ja za glumu, ali ona insistira na marketingu. Šta ti kaže Ćale? Tata kaže da će podržati što god odaberem. Pa šta te briga onda šta ti kaže ja? Mislim, no, ti ćeš da radiš taj posao, neće ona. Mada, ne znam, mislim, opet u pravu je. Znaš koliko njih svake godine završi glumu? Šta ako ne uspem u tom poslu? Mislim, ako ne uspem uopšte ni da upišem glumu, moj drugi izbor je da budem fashion designer. E, ja ću vam privatni menadžer. E, ko ćeš da se drnu s onim državnim fakultetima, možeš misliti? Najčešće treba oslušnuti šta je to što dete želi. Možda se to ne podudara sa željom roditelja, možda dete želi neku stručnu školu, a roditelj bi da sutra dete bude akademik. Ali, ako dete želi neku školu, onda je izvesnije da će u toj školi postići bolji uspeh. Vrlo je mali broj adolescenata koji pouzdano znaju šta bi sa sobom u životu. U tom periodu su intrapsihička dešavanja najintenzivnija i zbog toga su adolescenti tada najmanje funkcionalni, ponekad pre svega radno. Tako se dešava da se ne uklope dovoljno u školu. To pravi problem u učenju, a može da vodi i do bežanja sa nastave. Nekada mladi postanu svesni da su izabrali pogrešnu školu i žele da je promene. Najčešće se roditelji protive tome, insistirajući da završe ono što su započeli. Ako je to tako velika prepreka, mnogo je bolje onda poslušati dete i učiniti to da se na vreme promeni škola, makar se polagali diferencijalni ispiti, da dete ide u onu školu koja mu više odgovara, više leži njegovim kapacitetima i konačno više leži njegovim afinitetima. E, a evo me Ćale, ja sam kod tebe ode u firmi, ono već 20 minuta i ono. Dobro. Ajde. Maturi, znači, ono, kad bi ja radio ovaj posao? Nikad, ono. Izem ti posao, brate. Posle srednje škole neke mlade osobe ne žele da studiraju ili ne uspeju iz prve da upišu željeni fakultet. To ne znači da treba da ne rade ništa. Osnovna greška je kad roditelj ostavi dete kod kuće da misli godinu dana. Zašto? Znači, to nije dobra poruka i zapravo ne služi ničemu. Ta godina je vrlo dragocena i može da se ispuni nekim drugim stvarima. Od kurseva koje može da završi do pripreme za to što bi želeo da upiše. Ili,
Ako nije uspeo da upiše željeni fakultet, neka se sprema ponovo za prijemni. Mislim, nikakav problem nije u tome. Ako adolescent nije siguran koji bi fakultet upisao, može da ode na profesionalnu orijentaciju, procenjujući njegovu ličnost, sposobnosti, interesovanja, motive i očekivanja. Stručnjaci za profesionalnu orijentaciju pomoći će mu da napravi odgovarajući izbor zanimanja. Pa pored tih nekih ekonomskih razloga i kao toga šta vole i čime bi se bavili u životu, znam ljude koji biraju fakultet na osnovu toga gde će lako da polože prijemni. Prilikom izbora fakulteta vodit ću se svojom ljubavlju prema toj oblasti, a neću se voditi time kako ću se snaći u budućnosti i da li ću imati posla. Ali mnogo realnije da negde uskladimo naše želje i mogućnosti, te da se nađemo na pola puta i da ujedno i od toga što ćemo raditi možemo pristojno da živimo i da ga volimo. Nevrado, kada ti misliš da se bedažeš? Šta sad? Ispala si i šta sad? A da, ali ispala sam još u prvom krugu. Stvarno ne mogu da verujem. Pa dobro, ko još upiše glumu iz prve? Pa da. E, iskreno, mislim da neću ni pokušati sledeće godine. Možda je mama u pravu, od toga i onako ne može da se živi. Tako da. Kako adolescenti biraju fakultet? Vrlo često po tome šta je neko u porodici završio. Kao da porodica očekuje od svog mladog člana da nastavi tradiciju. Nisam zamišljala tako, ali kao slatko. To može da bude s jedne strane dobro, zato što postoji neka atmosfera i postoji neko predanje i postoje neke teme koje su drugim kućama ne pričaju. Prosto detetu uđe u uši neka terminologija, odnos prema ljudima koji su iz te struke i tako dalje. Ali to ne mora da bude presudno. Dešava se i da mlade osobe namerno izbegavaju zanimanja kojima se bave roditelji, zato što smatraju da su loše prošli u životu i da su dobili manje nego što su investirali. Postoje zanimanja za koja se unapred zna da nisu profitabilna. Šta se savjetuje mladim ljudima koji bi voleli time da se bave? Ako radite posao koji volite 40 godina, ma kako on bio slabo isplativ, vi ćete ipak imati neki život koji će biti ispunjeniji nego ako radite posao koji će vam možda donositi malo više para, ali ćete 40 godina odlaziti i raditi posao koji duboko mrzite. Čoveče, svi su potpuno odlepili zbog ovog testa. Aj kapiram što Trkulja ima isplanirano gde će da živi u Londonu dok bude studirao. Ali ostali su svi potpuno prsni. Ma imamo godinu dana da razmišljamo o tome njegovo. Gde ćemo na more, a? Ja, pazi, onako za fak svi kupuju diplom. Ja ću, brate, da odem u Beč, zgrnem keš, radim kod Ujke i onda ću se vratim u BG i otvorim kafić. Ih ili teretanu, a? E, ja ću sa tobom. Danas mladi ljudi prave razliku između profesije i zanimanja. Profesija je ono što si završio. Zanimanje je ono što radiš. Pa možda ću ipak da upišem veterinu. Brate, šta ti izmišljaš više? Čak ti i ne idu prirodne nauke. Au, brate, ono. Ste vi svesni koliko ste do sada? Za perspektivnije poslove poslodavac obično traži visoku stručnu spremu. Traži da imate visoku spremu, nije specifikovano koju, zbog toga što je to nesumnjiv podatak da ste spremni da završite nešto što ste započeli i drugo da ste pismeniji od većine drugih ljudi. Ali vas onda pitaju druge stvari, a šta zapravo znate da radite? Pa vas testiraju u snalaženju, u dovitljivosti, u mogućnosti da rešite problem koji nije baš tako jednostavan. Mladi su sve češće u dilemi, da li da izaberu fakultet koji vole ili onaj koji pruža veću mogućnost za zaposlenje i dobre prihode. Šta bi bila preporuka stručnjaka? Bitno je da sam završio nešto što volim i što bih želeo da radim. A šta ću da radim zavisi od mojih moći i od onoga što nudi tržište koje zapravo diktira to šta ćemo raditi. Naravno da je obrazovanje važno, da je jako važno, ali i to kažu danas mladi ljudi. Nije toliko važno da si obrazovan koliko je važno da si informisan. Jer broj informacija koji stiže u toku dana daleko nadmaša ono što vi možete steći obrazovanjem. Pri tome glasam za obrazovanje.
Pa mislim da je osnovni zadatak zapravo tog nekog krajnje faze odrastanja da se mi pronađemo, da shvatimo šta je to što nas zaista zanima, da na neki način isfiltriramo ljude koji su bili sve vreme tu, ali da vidimo prosto na koga može da se računa i ko je vredan naše dalje pažnje, a ko nije, i da prosto formiramo neke svoje stavove. I... Početak adolescencije lako se prepoznaje po vidljivim telesnim promenama. Međutim, njen kraj je teže utvrditi. Adolescencija bi trebalo da se završi onda kada osoba dostigne emocionalnu i socijalnu zrelost, odnosno kada je spremna i sposobna da preuzme odgovornosti koje imaju odrasli. Nema šans. Nisam dovoljno dobra. Ajde nam i da lupaš. Ali imaš godinu dana da se spremiš za likovnu. Ako me ne prime, nikad neću nacrtati drvo. Znam sebe. Bolje... A bolje da dostaneš. Šta mi ti pričaš? Ti ni ne znaš šta hoće. Ranije se smatralo da do toga dolazi sa 22-23 godine. Sada je granica pomerena na 25 godina. Zašto? Dobro, tražim sebe. Možda pauziram koju godinu. Da pauziraš? Pa šta je problem? Dok vi budete crnčili na fakultetu, ja ću budem lepa. Razlozi za produženu adolescenciju su brojni. Ali bi se uopšteno moglo reći da su društveno-ekonomske promjene i tehnološki razvoj doveli do promjena u načinu življenja, sistemu vrednosti, međuljudskim i porodičnim odnosima. To se uz sve prednosti delimično nepovoljno odrazilo na proces sazrevanja, tako da, iako su adolescenti danas mnogo informisaniji, oni teže, sporije i komplikovanije odrastaju. Izazovi su jako veliki, mnogo ih je više nego što ih je bilo i zapravo nije tako lako dostići neki nivo zrelosti. Zahteva velike kapacitete, zahteva veliku mogućnost prilagođavanja i zahteva to da mladi ljudi imaju zbog čega da odrastu. Nekad i čujemo tu rečenicu, neću da odrastem, bilo mi je lakše kad sam bio mlađi ili kad sam bio dete, ili što sam jedan puta čula kako je tužno biti veliki. Nije tužno, samo jeste teško i u tom smislu mislim da im je neophodna i ruka i pomoć i podrška. A inače mogu vrlo dobro i sami.